Na adresu javnog komunalnog preduzeća Bukulja stiglo je novo vozilo za sakupljanje i odvoženje smeća. Reč je o donaciji kompanije Univerzum Ciglana. Novi kamion smećar će u velikoj meri olakšati rad zaposlenih u čistoći i poboljšati redovnost u odnošenju smeća, kaže PR komunalnog preduzeća Sanja Batrićević. Koliko je za nas značajno da u ovom trenutku imamo ovakav jedan kamion, teško je rečima opisati, zaista, s obzirom da je naš vozni park u jako lošem stanju, da godinama nisu kupovana nova vozila, jesmo kupovali neka polovna vozila koja su završavala neke potrebe, jesu oni nama od pomoći, ali to su vozila koja su non-stop na terenu, koja se često kvare i jako nam je veliki problem da saniramo sve i očistimo prema planu odvoženja smeća. Mi to odrađujemo, nema kašnjenja, ali veliki se napor ulaže i radnika, radne jedinice čistoća i radne jedinice održavanje, tako da ovaj smećar nama jako puno znači, ovo je velika stvar za komunalno preduzeće i za grad. Ja hoću da kažem da mi sredinom juna planiramo da kupimo 4 nova smećara i da mi radimo sada u cilju da proširimo uslugu iznošenja smeća na sve mesne zajednice u opštini Aranđelovac gde se i ne iznosi smeće. Novi kamion smećar uveliko je u upotrebi, a prvi put je iskorišćen tokom akcije čišćenja garaškog priobalja koja je organizovana tokom vikenda. U javnokomunalnom preduzeću kažu da tek predstoje veliki radovi na uređenju grada u sklopu akcije za čisti Aranđelovac. Javnokomunalno preduzeće Bukulja započelo je veliku akciju uređenja grada i nazvali smo je za čisti Aranđelovac i jedna od prvih stavki kako smo rešili da uredimo naš grad je da izgradimo niše za kontejnere koje će biti u najprometnijim ulicama. Do sada su kontejneri stajali na trotoarima, ograničavali su kretanje prolaznicima, a i bilo je teško našim zaposlenima da im priđe, dešavala su se oštećenja na samim sudovima zbog podizanja na visoke trotoare, tako da sada se rade te niše i menjaju se ti stari kontejneri za nove. Za sada je urađeno nekoliko niša u ulici Kneza Mihajla i radi se još uvek, u toku su izrade u Kralja Petra I. Te niše koje su završene u Kneza Mihajla, tu su zamenjeni stari kontejneri novim i ja bih zamolila sugrađane da povedu računa o smeću koje odlažu njih, da apelujem još jednom, grejna sezona još nije gotova, da žar ne bacaju u sudove za smeće, neka ga ugase, neka ga stave u neku posebnu vreću i mogu da ga smeste pored naših sudova, jer zaista se desilo, mi smo u sredu postavili nove kontejnere, u četvrtak ujutru je jedan već goreo. Tako da nema razloga da uništavamo sudove, mi se zaista trudimo da doprinesemo ovom gradu, da uradimo nešto dobro za sve nas, za lepši izgled grada i nije baš lepo da idemo jedan korak napred, a tri nazad, da se to odmah uništava. Znači samo eto da povećamo tu svest o toj kulturi odlaganja smeća, dešavaju se i te divlje deponije, nažalost, po gradu, tako da eto i to je jedna od stvari kojima smo se u prošloj nedelji bavili. Kolege su izašle na terene, mašinski su čistili nekoliko divljih deponija. Radit će se i dalje na čišćenju divljih deponija, tako da, eto, počeli smo da sređujemo grad. Dobili smo pozive da organizujemo bar jednom mesečno jednu akciju gde bi ljudi došli, da zajedno uređujemo naš grad, jer naš grad je turističko mesto i mi sami, od nas samih građana zavisi koliko će posetilaca ovog grada biti. Ako mi budemo vodili računa o našem gradu, ljudi će rado dolaziti
i posećivati ga, a to je, to bi trebalo svima da bude cilj. I između ostalog da nama koji živimo u njemu bude lepše mesto za život.